Ne. Znači, minerali i dalje, nesmekatni minerali. Ovo su vam prvo minerali kalcijuma. Ovo vam je oniks, CaCO3. Aragonit, CaCO3. Pa ovako bolje. E, ja bi, da se ja pitam, ovo bi stavila ovako, ali to studenti stalno pomeruju. Zašto bi ovo stavila ovako? Zato što i ovde CaCO3, kalcit sa dolomitom. Znači, ovo dole je dolomit, ovo gore je kalcit. Ja. Koja je razlika između kalcita i ovog aragonita? Pa on se troši ovaj... Pa realno, pa šta? Para se... Realno, šta će? Pa će se raspadne. Raspada se. Kristališe... Para se, no, frutiča se kao... Prizmatični agregate za razliku od ovih, da se vide romboedri. Romboedarski, rombično. Kako se zove pojava kada imamo isti hemijski sastav, a različiti oblik pojava? Pa, ne. Nije izo. Polimorfizo. Polimorfizo. To mi naučite, to vam ispit. To je sutra, to je iz kristalohemije. To je, da, ali to vam je za ispit sve, mislim. A ne treba to za kolokvijum? Ne, ja vas čisto ovako pitam, koja je razlika. Ovo vam je gips, znači kalcijum sulfat sa vodom. Da, gips. A, baš je čudan. Čuti malo, bre. Halkopirit, sada idemo na minerale bakra. Idemo prvo, sulfidni minerali. Ovo vam je halkopirit. Halkopirit, obratite pažnju, sada znači ovde obavezno na hemijski sastav CuFS2. Halkozin, ovo sivo sa kovelinom, znači hoću jedno i drugo da pokažete. Halkozin je šta? Cu2S, kovelin je CuS. Znači sulfidi bakra, ali Cu2S sa kovelinom. Dalje, tigrasti... Kovelin sa piritom, to je tigrasti kovelin, popularno. Kovelin je šta? To obavezno pokušajte. Kovelin je ovo plavo, pirit, zlatno-žute boje. I to je znači tigrasti kovelin. Dalje, kuprit, oksid bakra, CU2O, koja je boja? Boja zelena. E, nije zelena cvrc, već ova crvena boja. Ovo zeleno je oksidovalo, što? Ovo je oksidovalo, vidite. Da. To je ovo, kuprit. Kuprit je plavo. Kuprit je crveno, bre, kako plavo. Nemate pojma. A tu nema crveno pa, ništa, nema veze. Ne znaš šta je ovo. Zapravo neka ljubičasta boja, neka ljubičasta boja. Ali je crvena. Mrka. Ali je crvena. Pa kristal njegov je baš crven. A peo popisuje na stolu. Ovo vam je halkozin sa bornitom. Halkozin je osnova, a šta je bornit? Dajte mi neku olovku. Evo kreda, te kreda. E kreda. Da se dobro vidi. Šta je bornit? Bornit vam je ovo sve što se presijeva. Bornice, presijeva. Znači, mala gustina, probajte gustinu, kako je. Uf, mala čupana. E, to su vam bili, to su vam, ovde su vam sulfidi, upao je oksid tu, a ovo je karbonat, zapravo hidrokarbonat, bakra, ovde imate mešavinu, malahita i azurita. I ovde ih... Malahit zeleno. Malahit. Vidi se. Azurno plavo. Jeste. Azurit i malahit. Znači, plavi i zeleni. Siderit, sada idemo na minerale gvožđa. To je zelen kastrosiv, da. Siderit, znači karbonat gvožđa, FeCO3. Magnetit sa... Sa žicama ovim pirita. Znači, magnetit ili Fe3O4 ili ona formula koju smo rekli. Hematit, Fe2O3. Hematit, dobro. Limonit, šta je po sastavu, Fe2O3 puta H2O. Hematit je beš magnetičan. Magnetit je magnetičan. Bravo, pa. Magnetit je hematičan. Pirit. Pirit, to je logično. Zlatno-žuta, znači to su vam sve minerali gvožđa. Idemo dalje. Minerali cinka, svalerit i... Ovo vam je marmatit, varijetic svalerita, znači svalerit sa visokim sadržajem gvožđe je marmatit, znači cink sulfid sa gvožđem. A rodohrozit? Ovde imate od ozgo na svalerit, na marmatitu vam je rodohrozit, ovo malo i ružičasto, ovde bledo ružičasto, ovo vas ne interesuje, to je kvarc, ali znači marmatit sa rodohrozitom. Trebate da kažete marmatit,
Rozprozite sad pokazivali na slajdu. Da, to je ono. Ružiče ste malo. Pogledajte ovo samo, ne? Pogledajte ovo samo, ne? Evo ga ovaj ružiče. Evo sad ovo. Sad snimati, prati. Da se vidi ko je sve bio. Znači, rodohrozit je šta? Manganski karbonat, temen CO3. A marmatit je cink sulfid sa gvožđem i svalerit je cink sulfid. Dalje, mineral magnezijuma, magnezit, magnezijum karbonat, MgCO3. A to je ploča. Barit, barium sulfat, BaSO4, mineral barium. Malo deblje, to je hekseder. Galenit, mineral olova, PbS. PbS. Sulfid olova. Arsenopirit, mineral arsena, sulfid arsena sa gvožđem, FeASS. Realgar sa auri pigmentom, auri pigment žuto i realgar crveno, sulfidi arsena. I cinabarit crveno, HGS, sulfid žive. I vratite mi fioke, to je to.